I sad je kući s nekom babysitterkom koju sam jedva našao preko nekog kolege. I uopšte nije tako zgodna kako je zvučala preko telefona. E, gde si vidio zgodnu babysitterku? Samo na filmovima hollywoodskim ima. Lola i ja kad smo tražili, stalno su nam dolazile neke brkate babe. A čekaj, jesi ti sigurno da je to Lola namerno ne radi? Obaklo je se s frizerom.